Pogledajte ovu robu u restoran Garifu, molim vas, pogledajte ovaj materijal, pogledajte ovaj materijal za danas, pogledajte ovdje jasno još koliko ćete, imamo gofove, friške, pogledajte. Ima materijala za danas, puno, veli gospe moja mila, ćemo danas na vrat, niste sa ove bonke. Ivane, zov nikoga da nas pomogne s malo. Ljudi, ko je rekao da ni materijola? Pogledajte koji je ovo materijal, ljudi, pogledajte ovo čudo. Pogledajte da nije jasno i da nije ribe, svega će biti. Materijola, pogledajte ljudi ovo, pogledajte ovo čudo. Čapa, konobari, kuhari, čapa. Ljudi, pogledajte ovega materijala. Pogledajte šta je ovo, da su debeli. Pogledajte šta je ovo. Ljudi moji mili, ovo će biti rokolo bedon. Ivane, dosta nam je ovo, nemojmo previše uzimati. Zatvorija cijeru, neka ovo se i tamo di je. Pogledajte ljudi, ovi materijal danas, pogledajte špaker danas, to će biti materijala danas. Dođite sutra, nemojte danas. Sutra dođite, sutra. Mio, co je danas? Evo je kina, lipa, ovo, no. Tu vam govorite, pogledajte ovi materijal, žvata, ženski, udicano je ovdje, pogledajte. Dokopano je udica još unutra, evo udicano je, a pogledajte vi koji je to materijal. Pogledajte vi to. Ko ovo more proti, niko na svijetu, ne. Pogledajte ovo, pogledajte ovu kinu. Moj komarlja je napravio jedan lipi burek od nje, pogledajte koji je to. Pogledajte tega materijal. Da je napravio pinku bureka i napise i opise. Pogledajte ovi šarov, pogledajte ovi šarov. Moj komarlja, pa da uvozni. Govori ljudi da su uvozni. Govori da